Rat će... Biće rata. Bilo je dosta i ovako mira. Šta radiš? Opet vidiš u tvarku. Radi nešto. Šta? Gotovim večerom doći će ljudi. Sve zgotovljeno. Onda čuvaj ručak. Skuvan. Ako je skuvan, daj da jedem. Viči na mene. Sutra je slava. Samo što ne pljusne kiša. Sa zalud sam prostirala čaršave. Sve je zalud. Snivala sam kao da sam presečena na dvori. Ondje, gde je kiča, veliki crn, i on presečen, i zija se. Neko se primakne i iščupa ga. A boli kao kad se vadi zub. Uvek sanjaš takve snove. Dođu sami. Hoće li se jesti u ovoj kući? I još nisu stigli. Pa ne moraju ni da stignu. A da pričekamo još malo. Vi čekajte koliko me je volja, ja ću da jedem. Šta sad prvo da uradim? Da operem? Da očistim? Ili da kuvam? Nauči sve krvu. Nju ostavi na miru. Rodi kćer, pa neka ti ona pomaže. Opa! Više ne čekate ni s ručkom. Dok smo mi čekali, ti nisi dolazio. U ovoj kući ništa ne sme da se kaže. Doslati ću 2 kante benzina! Sve je odvrti u vazduh! Ne sluti zlo! Mama! Nema tu šta da se sluti. Zla je davno zapisano. Gde si bio? Da ti pravo kažem gde sam stigao. Udrljao si se! Odrljao, nadrljao i zdrljao, od nečega ću mi onako da nadrljam. Pre ili posle. Što se može danas, ne ostavljaj za sutra. Lako je tebi. Meni je lako. Ma meni je najlakše. Je li te strah mraka? Nije. A mene je strah. Štrecaš li se od sunca? Ne. A ja ga se bojim. Evo ovdje me steže. Ovdje, kuda mi je zapro kamen. Još maku u grlu. Sve odraci na nogama. Kad bi se Keller moglo biti sedeći, ja bi sedeo. Nisam rekao da imam proširene vene i da je to od stajanja. Mene ovdje steže. Ovdje. Konja me mora. Ne jedem. Ne spavam. A sad to piješ! Da ti otac nešto rekne. Ne udaraj svoju muku na velika zona, nije svetu do toga. Imam i svojih problema. Kad pričaš nešto da kaže nešto lepo ili ne govori ništa. A pucam nego što se ti bojiš mraka. Ali kad kažem lahne mi na duši. On i mama si dojadio do zlo grdio. Ne može da spavaš. Čudna mi, čudna. Tvoja majka može da spava i sanja užasne snove. A tome nema kraja. Što ne pitate kako je meni. Hoćeš da ručiš? Daj rakiju. Ma bilo je dosta rakije. A otkud ti znaš kad je meni dosta? Znam. Znaš? Vi svi znate više od mene. Svi! Po vas se da služim te što znaju više od mene. Simone, daj rakiju. Simon rakiju. Simone, čašu vode. Simon, čašu vode. Simone, ne ovu rakiju. Onu rakiju. Simone, pokitaj, Simone, pokitaj. Simone, drži, Simone, ne gledaj. Simone, sluti, Simone za sve. Simone, levo, desno. Simone, dosta! Dosta! Simon nije mušina. I on ima dušu. Vi sedite ovdje i ne date Simonu čašicu rakije. I dojavilo vam da me slušate. Jebite mi malo svoju mater. Imate dohvati kapu i da snimimo planinu. I sad me drži za glavu da me utišiš. Tebe će da uteši žena, a
ko će mene koji sam vas rodio? Ne sme se lako. Slava je. Pa kakva slava, jebem ti slavu. Oprosti sve, Ilija. Vidiš sa kakvom živinom živim. S kim da slavim slavu? Dobar dan. Bog ti pomogao. Dobar ti dan, sin. Rabotnički je pobedio. Zvanula! Šta je? Da ko nije umro. Kad će Bog? Predveče. Dok si? Još samo baklave. Doneo sam šećer. U kristalu. Bio mi živ i zdrav. Danas sam ti pao s nogu od posla. Sve krenulo u kupovinu. A gazda me ostavio samo sa šegrtom. Kako čovjek da stigne? Varkovica nije nam. Šta danas ima novinu? Ne znam. Kako ne znaš? To što ima za mene, ne ima za tebe. Pa šta ima za tebe? Moja stvar. Daj, moram Dimitrija malo se raspoloži. Dimitrije će se raspoložiti, gore u grobu. Ima se vremena za umiranje. Koga mi ne znam. Tražimo ga luče. Kako si mi ti, Vera? A meni je lako. Meni je najlakše. A tebi? Molio bih, ne zajebali. Pa šta je rđavo u tome što sam pitao kako si? Pa ti znaš. Ne znam. Nemoj da ti ja kažem. Reci. Dosta. I šta sad ti? Dosta! Stavi sam u tebe i kažem dosta. Ako te odavljim po lavrini, nema tog Rusa koji će ti pomoći. Ruse ostavi na miru. Slušaj, trudno ćeš u zatvoru, ali ja neću doći da te posjetim. Evo ti komunista! Nek ti oni donose hranu. Ako iko od njih preostane na slobodi, izvoljevajte, sačekujte se po mraku, da bi ispunili svoje spomenare. Pripremamo štrajk. Opa! Pa vi ima samo Boga da uhvatite za bradu. Pa neće to biti običan štrajk. Ovaj put ćemo da grizemo sve do kosti. Raširit će se gangrena. Pivar, monopol, ložionica. Opa! Pa driblujete, samo driblujete. A gde su golovi? A, imamo kondiciju. Dok smo na terenu izdržali svih 90 minuta. Ne brini ti, bit će i golova. Ali kad? Pa eto, kad nam svi ti priključiš. Ima mnogo onih koji bi da sede u ulici, grickaju se neki i čekaju na golove. A valja da se trči, da se trči. Ajde. Pa ja ne mogu da trčim. Meni doktor zabrani. Ja bi mogao da budem aut sudija. Politika je karta, karta je Marta, a Marta je kurva. Sve ti je to sjaši kuta da uzjaši muta. Probao sam ja tu poparu. Zato zabranjujem da svojoj kući govori o politici. Ma kakva politika? To su čaršijske trice i kućine. Vi ste političari amateri. Vaša politika je ono što načujete na ulici, pročitate u večernjoj štampi. O, ti svoju cediš iz Božih muda. Ne znam, nosi se, Andreja. I mi beje smo u tvojim godinama. I odrasli ste. Ali vam nije došlo odande u glavu. Njemu ti je teško da nazove dobar dan. On je filozof. Jedan muči, drugi je brig. Sa dva razreda Trgovačka akademija jedan nosi glavu na ramenima. Još da smo da posli na fakultet, stiglo bi nas na spavanje. Hoću da ručim. Pojao sam ćevapić u kantini. Ti nema to. U restoranu mi slađe. Nek slađe mi na večer. Znam da je slabo. Znam da će doći cijela rodbina, komšije i prijatelji. Znam da će pitati gde sam. Imam posla. A znaš li da će to biti prvi put da neko može spada? Idem na prijem. Na prijem. Jutro su me pozvali, nisam mogla da odbijem.
Važno je. Za mene je važno. Nećeš ići. Kako to? Pozovete u sedi trenutak i ti trčiš onda na prijem. A kod kuće praznik. To tako. Kako? Šarenje. Pozvao me šef, gospodin Hercog. Dolazi važan gost iz Nemačke. Svi će biti tamo. Ceo krem Skoplja na jednom mjestu. Trgovci, bankari, svetski ljudi. Šta im bi da tebe pozovu? Ti ćeš mene uskoro da vidiš. Što? Da te neće izrasti rogovi. Krila će da mi prazu. Ovo ćete pribaviti pogled da biste me videli. Predavno mi je karijera. Perspektiva. A ko je taj Nemac što dolazi? Marka iz centralne kompanije u Berlinu. Mama, ispigla mi crno. Ne dozvoljavam da ideš nikud kojih nema. Sutra je Sveti Ilija. Vera! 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 Radi mi to ti, tako ti Bog. Ima prvo mene da pitaš, da li ona može da ispegla tvoje pantalone? Može li tvoja žena da ispegla moje crne pantalone? Ne može. Vera, dođi ovo. Nemoj slučajno da takneš peglu. A ti, zovi Lilju, nek ti ona pegla. A je li taj Švaba dolazi ranije? Ne znam. Nije. Pa što sad dolazi? Ne znam. Službeno. Kako se zove? Herman Klaus. Šta bi još da znaš, koji broj gaća nosi? Ne znam. A kog đavola ti tražiš na tom prijemu? Da. Kad se čovjek jedan nađe na pravom mjestu u pravo vreme, ceo život će da mu ide kao po vodi. Stevan, ljutim se na tebe. Ljutim se. Ljuti se, mama, i onako ne znam kako da ti objasnim neke stvari. Sve i da hoćeš. Ti meni ništa ne možeš da objasniš. Dobar dan. Dobar dan. Bog ti pomoga, dobar dan. Da nisi malo pomoći. Evo ima mnogo posla. Danas smo se mnogo sredi. Sad sam došao do ovega. Ali nismo se spremili. Šta nije spremno? Polaz. Nismo se okupali i presli. Rekli smo u 7, U 7, ali sad je 3. u 3:15 znam kad za Dimitrija nije kao što je rečeno, kao što je suđen. Za svoje pare hoću popa u 7. Greši dušu, gazda. Slava Božija je svakde i svugdje. Zavisi od mesta i vremena. Bojim se da u 7 neće stići. Ha, stići ćeš, stići. Ali gazda Dimitrija, budi malo u mojoj koži. Hoću pope, ali se malo ti uvuci u moju. Uvijek tako radiš. Kod Boga ti hodeš uveče, nas u zoru. Pa otkud u zoru, gazda Dimitrija, sad je 3:20 popodne. A prošle? U 8 ujutro, kao da si spavao na stepeniku. Sve se pamti. Vera mi gazda Dimitrija, sada ili u istinu, ne znam kad će doći. Sad, pope, sad. Hajde da ne ostanemo neosvećeni. Tako, gazdarice, ovamo Kovač. Što je popovo, neka je gotovo. Na mnoge, ja lepo, česti da je zajedno slavite još 100 godina. Svi stanite. Sveti Ilije, molimo te se da nas zaštitiš, pomažeš nam i da nama upravljaš svojom silom. Preloge Bože, ne ostavi nas nikdo same, da ne neprijatelj našega spasenja i da pogubi nas. Kazuj ti mrtvo. Gospodače naš, spasi, pomiluj narod tvoj. Lenu Anastasa Spasiju. Lenu Anastasa Spasiju. Đorđija Marka Trajana. Đorđija Marka Trajana. Petreta i Evdu. Petreta i Evdu. I Simona. I Simona. O, Simona. Ma ne Simona. Ne Simona. Oca i Sina. Slavu čast svetoga proroka Ilije podižem tebi, Gospode, žrtvu ovu na nebeski tvoj crkveni. Slava tebe, Hriste Bože, apostolom, pohvalom, učenikom radovan. Šta radiš? Jesi li pijan, kako to držiš? Bio sam, ali sam ga dobro držao. Ti si ga ispustio. Ništa to nije. Ime Otca i Sina i Svetoga Duha.
Pa gdje šta čekate? Podignite kolač. Evo kako tako pade. Mama. Ne sekiraj se, Marija, važno je da čovjek uključi. Ime Otca, i Sina, i Svetoga Duha. Amen. Amen. Hristos posredi nas. Jest i bude. Hristos posredi nas. Jest i bude. Hristos posredi nas. Jest i bude. Šta je? Samo toliko pope? Koliko? Može jedna rakijica. Mislim se pita gazda Dimitrija. Čašicu ovde, čašicu onde i tebi obrane, a popesu. Opa, pato! Misliš kad je brzo, ne računati se, a? Sve vreme vidiš Boga, a? Dogodine u 7. Kako ti veliš? Ne kako ti veliš, nego tako da bude. Evo doto da smo živi i zdravi. I uzdravi. Zbogom. Uzdravlje pope. Zašto reče svoje ime kad smo kazivali nešto? Za svaki slučaj. Napred, Arco. Pa hajde uđi. Nemam kad dolaziti, samo Andrej da kažem 2 reči. Mama, moram da idem. A kuda sad i ti? Poslom tako isto. Pa kako je tako ispalo? Pa uvek nešto ispadne. Hajde, nemoj stajati na vratima. Uđi, posluži se kolačem. Slava nam. Hajde, popij nešto. Žurimo se, tetka Marija. Znam da se žurite. Ovako nikad ništa nije moglo da se uradi. Kuda ću? Poslom. Hoćete li doći na večer? Nadam se. Ne znam, sumnjam da ćemo se zadržati. Nadaš se. Ne znaš. Sumnjaš. Kamil mi je kod vas na remontu. Dobro ga prišapite. Bez brige, mi smo firma. Ima da ga udese tako da ga nećeš prepoznati. To mi je hleb. Idete do spremate štrajk? Da. Hoćeš s nama? Zapamtit ćeš Dimitrija ovu 940. Doviđenja. Bogom. Doviđenja. Bogat Simone. Večeras tamo nije ostaviš. Zašto ne uzmeš ženu pod ruku? I ne odete negdje gdje ima muzike. Toliko sam pijan da mi sve izađe na isto. Bila je djeta. Ne interesuje. Pitala je da mi treba što da pomogne. Rekao sam, ne interesuje. Pozdravila te. Ste još bili mali. Ja bi vas hoću slavu. Kupam. Kresno. Stavila u krevet. Niste mogli da zaspite. Smejali ste se do kasnu noć. Želeli ste da jela probate pre vremena. A u lovicima je krčkao. I krčkao. Sada se više ne smejete. I jedete po kafanama. Zajdi, zajdi, jasno sunce, zajdi pomrači se i ti jasna gle mesečino begaju dani se
još pola sata kasnije. Još pola sata? Ma nemoj. A pre pola sata bilo je još pola sata. Pa onda još pola sata. Vozovi. A da popijete nešto? Popio sam 3 kape, ne mogu puknuću. U ovom gradu se ništa drugo ne radi, samo se jede, pije, igra, kao da će sutra propast svet. Ostalo, to nije ni isključeno. Možda ćemo prisustovati koncu. Posljednja velika eksplozija, zemljina kugla ispaljena iz razorne cevi topa. Posljednji velikanstveni trenuci u kome je sve moguće. I sad je sve moguće. Meni i toliko da se koštenu isprazni. Pola života sam proveo u Boze. Ma znam. Ma ne znate vi kako je. No jeste, čovjek ima vremena za razmišljanje i na pretek, ali ima to baš prijatno. Prosto. Ne, sam je dolazak gospodina Klausa. Osjećam se ko seoski učitelj kome inspektor dolazi iz metropole. Imam neka čudna predosjećanja. Mislim da će mi vaša pomoć biti potrebna. Šefer, ja vam stojim na raspolaganju. E pa... Nazdrav. Živjeli. Živjeli. Domać. Kad god nazovimo ovako samozadovoljno, no, utisak da će neko da mi pritiči s leđa i nasuprotno lobanju s kakvim magičom. Molim vas, u ovoj selendbi, verujte mi, nemate čega da se plašite. Ali strah ne zavisi od realne opasnosti. Nego, kolika me, što nas u pismu ne obaveštavaju koliko će trajati posjeta gospodina Klausa. Mada je to onaj redovno, bilo bi ona 3 protokola na dan. Nego je Stevo Andrejević pregledao knjige. Jeste. Odlično. Sada, nema. Molim? I ja sam morao da proveravam. Bravo. Ne znam. Nekoliko puta je napravio greške koje ne predstavljaju ništa drugo sem podcenjivanje vaše blagonaklosti. Rekao bih da je on pošten radnik i bistar mladić. Moguće je da ja pogrešim, iako mi se verujete to vrlo retko događa. Ma, važno je da su knjige u redu, to je važno. Knjige su u redu, bez problema. A stalno imam utisak da nešto nije u redu. Ujutro se probudim, savozan, zadovoljan. I sve to traje dok se ne sjetim šta sam taj dan radio. Gospodine Herceg, molim vas, suviše se natežite. Potreban vam je odmor. Kako ja umeo da se odmara. Pa sliči moram da budem preokupiran kako bi suzbio ovu i opravdao nervozu. Ostavite me 2 dana bez posla. I hvatam me panike. Pa evo, ja bih izdržao mnogo duže. Samo mi dajte malo više novca. Dajem ja vama dosta novca. Ako se pobrinete za gospodina Klausa, dogovorite mu se posebno. Nam je višite šta hoće. Gospodine Herceg, nije to baš tako jednostavno. Potrebno mi je da što više znam, malo više informacije. A nije vam prvi put, a i vaš brat radi to samozvanično. U redu. Ako to može da se proda, utoliko bolje. Danas se i onako sve kupuje i prodaje. I ono za što ljudi misle da nema cenu, verujte mi, gazda, to je obično najjeftinije. Ako kuće se okupi onoliki ljudi, čekaj, onolika jela da se... Vrlo važno za jela. Ma, još mene nešto koka, gospodine Silić. Nismo proširili predstavništvo. 6 mjeseci mi tapkamo u mestu, a direktive su bile konkretne, precizne. Potrebno nam je novih 400 kvadratnih metara. A ja dobro nisam prestao da vam govorim, gospodin Herceg. Ne, trebalo je svaki dan da vas podsjećam. Ja sam kriv. Ja ti dolazi ovdje, pa ja sam kriv, ja. Da sam vas poslušao i proširio predstavništvo,
mi bi na gospodina Klausa ostavili pobedan utisak. Ovako, gospodin Klaus. Klaus! A možda mi malo i precenjujemo tog gospodina Klausa. Šta, ako je on samo običan turista koji se bez tri čiste i za plaćenim denicama šeta po Evropi? Neće se spaliti laka, vidjet ćete. Kako je zalutao u ovu pustinju, tako ima i da ode. Ima da mu popakujemo kofere i da isto ovom prugom odpelja nazad. Jeste me to, cinični, švalo sa dva temelska zuba u Gornjoj Milici. Izvadit ćemo i zub. Jeste tako treba, koga ja čekam na ovoj železničkoj stanici i treba samo da mu se protirem ovdje kao cijeli... Taman posla. Jo, gospodin Simić, jo. Vidite kad dolazi ovo čudo, joj. Oni treba da kasnici škola sada. Bravo. Prekrasno. Nije valjalo ni 5 para. Dajte da nešto popijem. Uzdravlja. Gde je muzika? Molim? Književnost je na papiru. Slika na platnu. A muzika? Gde je muzika? Pa. Šta pa? Nemojte mi reći da znate. Koju muziku govorite? Beethoven. Šta od Beethovena? Sve. Sve. Šta naručite? Teško mi je da se odlučim. Pa pomučite se. Ovo što ste malo čas svirali. To je bio Chopin. Liči na Beethoven. Blage veze nema s Beethovenom. Gde vi živite, gospodine Neviću? U Debar Mahali. Tamo je predstavništvo vašeg oca. Razdvaja nas, samo si. I kako
kako se živi u Deber Mahali? Živi koji svugde. Koliko dugo radite kod mog oca? Godinu. I prvi put ste u našoj kući? Dolazio sam 2 puta ranije. Donosio sam neke spise. A jednom sam ostao na pravu. Tad sam vidio i vas. Peli ste se stepenište. Pogledali ste me. Klimnuo sam glavom. Pa ste mi produžili kao da me ne primeću. Kao da ste gledali kroz mene. Pozovem vas. Takav sam. Vaš otac je sve opazio, on se pravio kao da ne primećuje. Otac je medinac. Mnogo mi je pomogao da nađem svoj put, da pronađem sebe, tako mogu da se izrazim. Kad se samo setim da sam do pre godinu dana bio običan Deber Mahalac bez posla i bez perspektive i kada to uporedim sa onim što sam sada, tek tada uvidim koliko sam napredao. A za to je uglavnom zaslužan vaš otac, gospodin Hercog. Trudim se da opravdam... To me uopšte ne interesuje. Nego, govorili ste o nekakvoj perspektivi. A koja je ta vaša perspektiva, gospodine Andrejević? Moja predviđanja su se obistinila i suviše brzo. Poslije toliko časova provedeno putu, on razmišlja samo o poslu. Samo što je izašao iz voza, htio je da vidi predstavništvo. Ne zaboravite, on dolazi iz Nemačke. Pa kako to mogu da zaboravim? Hajde po Stevo Andrejević, referent u predstavništvu. Jedan od mojih najboljih radnika. Kako ste rekli da se zove? Stevo Andrejević, gospodine Klaus. Stevo? To je skraćenica od Stefan. Bravo, gospodine Klaus, bravo. Pa vi naš jezik bolje govorite od nas sami. Gospodin Andrejić perfektno govori nemački i prevodi dobar deo naše korespondencije. Wirklich? Nein, mein Deutsch ist nicht gut. Ich glaube doch, möchten Sie etwas trinken? Rotwein, bitte? Naravno, vi ste bili u Nemačkoj? Nažalost, nisam bio, gospodine Klaus. Niste? S tako dobrim znanjem nemačkog nijednom niste bili na praksi? Ne mogu da verujem, gospodine Klaus.
Ne mogu da verujem. Pa naterali ste me baš sada da odam jednu malu tajnu. Molim vas, nemamo tajnu, molim vas. Gospodine Klaus, mi najozbiljnije razmišljamo da mladog gospodina Andrejevića pošaljemo na praksu u Berlinskoj centrali. Nadamo se da ćete to učiniti što pre. Pa kako vam se dopada posao kod gospodine Hercu? Ma nemam reći! Toliko ste nezadovoljni? Dobro vino. Dobar će. Obično to ne mora da bude garancija, ali ovo je odista dobro. Volim dobro vino. Volim sve što je dobro. A ko ne voli? Ko ne voli? Nađe se takvi, nađe se takvi. Evo, na primjer, gospodin Sivić koji... ništa je. Pa eto, popit ću nešto tako večer. Odocili ste s večerom? Pa postoje jedno. Sigurno ste svi gladni. Mogu bi se nešto. Krivica nije do mene. Kriva je vaša kraljevska jugoslovenska železnica. Saobraćajna situacija je ovdje doslovno ja. Ali grad mi ne izgleda Bog zna kako. Oprostite, gospodine Klaus, ali Skoplje je predivno. Molim vas, gospoda, nisam impresioniran onim što sam na brzinu vidio. Šta vi mislite, gospodine Andrejević? Svakako vi ste ovdje rođeni, sve vam se čini drugčije. Donekle je nasrtljivo s moje strane što iznosi svoj prvi utisak, ali on je takav. Pa gospodo, da večeramo. Da večeramo. Izvolite. Daj, gospodo, izvolite. Ovo je moja soba. Pa drago mi je, Andrejević. Upoznali smo se tek pre 2 sata, a već ste se evo sami i to u mojoj sopstvenoj sobi. Kako vam se to dopada? A, dopada. Dopada vam se, jel te? Kako se smijuvate ispod brkova? To vas potpuno razgoličuje, gospodine Andrejeviću. To vama govori više nego što vi sami možete da mi kažete. A šta vam to kaže o meni? A pa ono što sam već čula od oca. On vam je govorio o meni. Bolje da ne pitate šta je rekao. Nešto ređevo. Ređevo. Ne znam na koji se način u takvim slučajevima određuje šta je dobro, a šta ređevo. Slobodno recite. Pa tako ste olako izgovorili to slobodno recite, da pomišljam kako vam je savršeno svejedno šta je moj otac rekao o vama. U redu. Rekao je da ste balkanski primitivac. Ćutite. A šta da vam kažem? Mislim da ima pravo. Zašto ste takvi, gospodine Andrejević? Zašto se ne borite za sebe? Kada vas neko pohvali, vi duboko sumnjate u to da zaslužujete pohvale i onako ih odbacujete. A kad vas neko napadne, uvijek smatrate da je taj u pravu. Povlačite se i dižete ruke. Zašto? Zašto bi moj otac imao pravo? Što moj otac o vama zna da bi šta mogao da kaže? Zašto malo više ne cenite samog sebe? Zašto samo onom ko vas uvredi pođe za rukom da stekne vaše istinsko poštovanje? Slagala sam vas. Otac o vama nikada nije rekao da ste primitivac. Naprotiv. Jednom je govorio o vama kao o sposobnom mladom čoveku iz Debermahale koji će daleko da dogura. To zvuči bolje. Mnogo bolje. Pa opet sam vas slagala. Otac o vama nikad nije rekao ni reč. Jedva da ih govorim s njim.
Ja do večeras nisam znala ni da postojite. Ali sad znam. Pitam se, je li to ikakva uteha? Hranim se jadom. Plačući se smijem. Smrt su mi i život jednako daleki. Gospod, vi ste krivi nevolja Matije. Šta je to? Pesma. Vaša? Da. Vi pišete? Da, pomalo. Recite te stihove još jedan put. To je kraj jedne duže pesme. Recite mi je celu. Ne znam napamet kod kuće. Kakav je to pesnik koji svoje stihove ne nosi sa sobom? Dobro, onda recite kraj. Hranim se jadom, plačući se smijem. Smrt su mi život jednako daleki, Gospod, vi ste krivi nevolja Matije. Divni stihovi. Šteta što nisu vaši. To je poslednja tercina iz jednog soneta Francesca Petrarke. Vi ste prva devojka koja ih je prepoznala. Te stihove govorim već godinama svakoj koju upoznam. Pa to je i prva istinita stvar koju ste noćas izgovorili. Sve ostalo je gola laž, ali se u njome služite tako često da u nju i sami verujete. Isto više nastojite da me impresionirate svojim intelektualnim sposobnostima. Vi niste intelektualac. To međutim ne znači da nemate nekih drugih kvaliteta, a oni su možda važniji od intelektualnih. Malo brzo donosite sud o meni. A zar se suditi može polako? Svako ima nešto što se odmah ne može vidjeti. Pa to što odmah ne može da se vidi, neka svako čuva za sebe. Mene ne interesuje što vi mislite o sebi, nego ono što ja mislim o vama. Ceo život je na prvi pogled. Ljudi se zaljube na prvi pogled, ubijaju na prvi pogled. Svi ratovi su na prvi pogled. Na prvi pogled ste se vi svi videli gospodinu Klausu. Zato je sve vreme razgovarao s vama. Ni trenutak nije hteo da bi vas ustupi. Morala sam da vas dodirujem ispod stola. Bio sam potpuno bremen. Slušao sam Klausa, ništa nisam shvatao. Popili ste mi pamet. Pa nisam mogao verovati da se to meni događa. Pa nisam vam ni slike ni prilike. Očekivala sam da to kažete. Vaš tabernakalski kompleks inferiorum priprećuje vam prstom i upozorava da je Sara Hercog zabranjeno voće koje vam ne pripada. Nikome ništa ne pripada. Svi kradu što stignu. Ispod tanke opne manire svi su lešinari, počevši od mene. A ja jednostavno nisam očekivao da ćete to učiniti. Gospodine Andrejeviću, kad bi se ja ponašala onako kako to vi od mene očekujete, prvo, vi ne biste bili ovde. I drugo, ne biste imali ni teoretske šanse da me donesete u krevet. I zato ostavite na miru moj način ponašanja i recite nešto prosto. Ili jednostavno ćutite. I to je nešto u ova košmarna vremena. Onoga dana kada sam vas prvi put sreo, posvađao sam se sa svojom devojkom sa njim. A već sutradan sam se upisao u školu. Lesa. U pasažnoj lesti? U pasažnoj lesti. Meni se igra, ali neću da plešam. Ja volim drugčije igre. Zamolila sam vas da kažete nešto prosto. A ne to da ste se u mene zaljubili na prvi pogled. U redu? Eto, presrećan sam što sam ovde s vama. To je isto više prosto. Možda iskreno, ali i suviše patetično. Niko nije srećan. Svako misli da je srećan neko drugi, na nekom drugom mestu i da se koristi srećom koju zapravo on zaslužuje.
izveštačeno smeše i tiho za sobom tegle svoj očar. Niko ne može da zavoli one što su zaljubljeni u njega, niti da preobrati one što ga mrze. Da li vi često masturbirate? Pa ne znam na koji se način određuje šta je često masturbiranje. Ja da, 5 puta na dan. Masturbirala bih celog života, kad ne bi bilo mazvan drugih dosadnih obaveza. Izvinite. Što se izvinjavate kada niste ni kucali? Svuda sam vas tražio. I najbolje ste očekivali da me nađete baš u mojoj sobi. Gospodin Klaus je mora. Hoće da ide, da bi žela da se oprosti. Posebno sa vama. Gospodine Andrejeviću. Doći ćemo. U redu. Da je ušao samo minut kasnije. Gospodin Sivić je dovoljno odrastao da bi video nagu ženu, a i ne verujem da bi ga uzbudila ženska sisa. Nadam se da će se ono jednog dana raditi na ulici i da više neće biti glupe misterije oko koje se troši toliko vremena i energije. Hoćemo li? Kad ću moći ponovo da vas vidim? A otkud vam pomisao na pravo da me opet vidite? Posle vas, gospodine Andrejeviću.
pozorište. Već nam bar u čast kongresa ugostiti. To je bilo za tebe, ali nisi ni otišao. Nisam. Naravno. Narodni univerzitet, predavanje o kamenu u bubreku s projekcijama. To je ono. To je ono, da. To je ono što je dobro za opštu kulturu, a ovo i za našeg Andriju. Pustionica Margita. Stigla čuvena pevačica ruskih romansa Milica Milićević. Angažovali smo i talentovanu Kaću Matušku. Pa ne piše zašto su je angažovali. Pa zna se zašto. Znaš ti, Simone, da mi u 20. veku živimo bolje nego milijarde ljudi pre nas. Imamo novine, struju i tomu dođe normalno. A oni pre nas ništa. Samo mrak i ljudi što žive pod zemljom kod crnje. Ne znam nos. Simone, ja se ovdje gušim. Taj 20. vek ima da ti dođe glave, a i hercog. Hercog će da me spasi. Samo za godinu dana taj hercog me je unapredio u referent. Ako je to način da mi dođe glave, pa ne znam kako će u tome uspjeti. Radim godinu dana, zarađujem 1700. Koliko godina ti radiš, koliko zarađuješ? Sad. Nenome. Misliš da je Stevo još dete? Pa nije. Ja sam ti svoj čovjek. Nisam više onaj Stevo kakvog me ti pamtiš. Zaboravi tog Steva, on je sada drugčiji. Ljudi su uvek isti. Kakvi se rode, kakvi i umiru. Dobro. Ako sam onaj isti od pre 10 godina, kako to da onda nisam umio da plivam, a sad umio? Da si me onda bacio u reku, udavio. Udavit ćeš se i sada. Sad umem da plivam. Koliko ćeš da plivaš? 10 minuta, 10 sati, 10 dana. Plivao, ne plivao, udavit ćeš se. Govorimo o 20. veku. I zato ne spavate, jel? Zato. Strah vas da ne prespavate vek. A bolje da čovjek malo odspava i bude trezan kad se probudi. Sreo sam Ljilju. Pitala je kako si pozdravila. Puca mi prst. Ona to zna. Rekla je, znam da ga nije briga. Ti ga ipak pozdravi. Evo, na primjer, ta Ljilja. Devojka na svom mjestu. Kućanica. Ako mi danas prdne na um da se njome oženim, sutra će da bude slavno. A to što se krijem od nje i izbjegavam da je vidim, ne znači da je mrzim. Više niko nikog ne voli. Jedino psi i cigani vode ljubav. Kako je bilo na prijemni? Ružičasto! Pucao šampanjac, šuštale ženske haljeve, tango, valcer, nazdravljalo se odabranim frazama. Živeli! Kultura! Civilizacija! I 20. vek! A još koji sat i gladni radnici će preko kamenog mosta da krenu prema monopolu. Nezaposleni će da čekaju na posao na pjaci. Isto tako 20. vek. Nema da me blepiraš socijalnu poeziju. Jedan dana će vas pitati novinari, izvinite, jeste vi poznavali Stevu Andrejevića? Jesam. A Stevo pije Rottwein u Wirburgu, Warburgu, Trabantu. A ja sam obavezan prema samom sebi. Znate vi šta bi mogla da uradim s ovim rukama? Čuda bi mogla da napravim. Pa vi biste da ih zavučem u džepove, da se oženim i da počnem mrziti. Evo ga na. Neću se zaustaviti sve dok sreću ne uhvatim za rogove. To je rizično. Ali bez rizika čovjek ne može da sede ni da ruči. Sve
se sa kopljem u ruci. Galopira pred svojim perspektivama na horizontu. A vi, gospodo, nastavite izvoliti sa vašim kelnerisanjem i socijalnim flertom. Stevo Andrejević nema vremena za razmatranje vaših slučajeva. U tom smislu on ustaje i kreće na zasluženi način. Živeli, živeli, dobra Jarena. More Vera, rodi mi sina. Oj, Jano, Jano, Ubajano, siromasi besmejano, sega sme zengini, samo koje fajdejano, što sme zengini, koga od srce to jano, ti poroda nemaš. Da li je od Boga jano ili je od činka? Da li je od mene jano ili je od tebe? O jano, jano. Raširi noge. I veliš nijedan put namerno. Ne mogu da me donese. A šta veli doktor? A kaže treba ležati 9 meseci. A ti? A 9 meseci neko treba da gleda kuću. A neka je gleda muž. A taj mi belu mačku ne vidi. Trebalo je ranije da dođeš. Ako ti Boga učini nešto. Ovde Bog ne pomaže. Srce na kolac, srce na vile, srce na kosu. Otvori veliko oko da vidiš. Šta da vidiš? Leži crv u jalovoj vodi. Pihtijasto nebo zalepljeno za nepce, ni tamo, ni ovamo. Riblji mehur samo što se ne raspukne. Mozak otvoren za bezbožne vetrove. Đavoli, đavoli, đavoli na niskim konjima krilatim. Gole žile presečene, gnojne rane, nelečene, mnoge tajne, nerečene, da grudi razdereš, oči ne izmiš, podveži dete, dolesi ga makalju da izađe! Da se raduje.
2 dana. Od velikih sveća da pališ na dan Svete Petke. Čovekovu košulju da odneseš na kapištec. Meni 2 banke. Hoće li pomoći? Ne znam. Čemu onda sve ovo? Da udovoljimo redu. Što smo vredni, ni na časak iz ruku ne ispuštamo konce naše karijere. Svaka čast, napredujemo iz dana u dan. Da, ali brz uspeh ima i svoju oštricu. Eto, na primjer, pretjerano samopouzdanje. Pa, ono nas i dovede u iskušenje da zavedemo kćer svojeg šefa. Znam, pitat ćete šta ja imam s tim, da. Ma nemam ništa stvarno. Ne, baš ništa. Nemam ništa ni sa vašim bratom, koji će, ako da zagleda u zatvor. Razume se, mislim na mlađeg. Skojevca. Stariji toliko pije da se tu zaista više ništa ne može učiniti. Sad nije. Gospodine Andrejeviću, to za Andreju ozbiljno govori. Drže ga na oku. To neki ljudi koje poznaju. To može da bude jako opasno. Znam. Pitat ćete, otkud ja sve to znam? Sve se zna. Kroz ovaj zid čuje se čak i kako se vaši roditelji dogovaraju šta će gotoviti za ručak. Tanši su ovi zidovi. I lako mogu i da se sruše. Mislim bukvalno. Verujte mi. Herceg vam tada neće doći. Doviđenja mi neće. I prijetno naučeno. Bravo, Stevo. Bravac. Šta ima novo? Pečem se na vatri. Došao sam za kamion. Nikakav posao. Zvoli. Sedi. Hajde, sedi. Izvolite, gospodine Klaus. Gospodin Sivić je otišao? Da, pred 2 minuta. Onda ništa. Samo vi radite. I šta kažete, u čemu je problem? Dali smo kamion na generalnu opravu. I platili za generalnu opravu.
a on je samo podvazan i zamijenjene cukarike. Nemoguće. Moguće, to je običan marifetluk. Zašto niste reklamirali kod preuzeti? Pa šta da reklamiram? Vidim na novo obojeno, valjda neću otvarati mašinu da bih reklamirao. A jutro, pa isto kao pre. Svi kradu, svi, ali vi ste ga prekardašili. Ispostavili ste račun za zamjenu klipova, Disney lagera, zupčelika, a kad sam otvorio, račun pači sve staro. Ne znam kako se to dogodilo, ali imamo načina da se provedi. Stevo, ne govori mi vi i ne zajebavaj me tim činovničkim frazama, nego kazuj koga da šepam za gušu zbog ovoga. Pa što je to meni lupao glavu? Ja sam tim kamionom zadužen. Veli, ja sam kaže platio, rekao, kaže, ostalo je tvoja briga. Trebalo je da krene jutro s strani. Propade mi dan. Imam dete kod kuće. Nemojte me dovoditi u nepriliku. Rekao sam da ćemo stvar proveriti i urediti. Pa, dede, proverite i uredite. Postoji redovan put. Pa potreban mi je ispravan kamion! No samo bez varmanja, jer kada stvar razmotrimo sa čisto pravne strane, primom predaja kamiona je izvršena, a naše obaveze time prestaju. Potpisano je da je sve u redu. Pa kako kad ništa nije u redu? Jer do sada je svoga džepa platim novi remonti da svojim majstorima iz države da bi ne bi ukrali koji štab. Jel to treba? Sigurno je da ja neću platiti. Stevo, namera mi je da dignem u vazduh jedno stotinjak ljudi iz Skoplja, a ti ćeš biti 101. među njima. Pijac! A sad sam ti. Ti. Sad sam ti. A dok onaj tip bejaše ovdje, bilo je bijac. Slušaj, ja s tim poslom nemam ništa. Pa šta se onda tu guziš kao neki referent? Dripčinu jedan. A kad ponudiš cigaretu, onda ih pripali. Problemi? Ne, gospodine Klausić, sve je u redu. Isporuka je vidim pri kraju. Vrlo dobro. Izbacite ove 3 stavke. Kako to mislite, gospodine Klaus? Jednostavno. Izbacite. Prekrižite. Precrtajte. Ovako? Tako. Vidite kako se sila krije u Peru. Onome što je do malo čas postojalo, sada više nema ni traga. A samo je precrta. Šta će reći gospodin Kercuk kad to vidi? Što da vidi? Trgovina je čudna rabota, gospodine Andrejeviću. Najkompleksnija oblast ljudske delatnosti. Na početku beše kapital. Radno vreme istekne. Kako bi bilo da probamo tu vašu domaću rakiju koju je toliko hvala? Gospodine Klaus. Samo, prethodno vašim upućenjima moram da kupim cvijeće. Ma nema potrebe. Nema potrebe. Ima stvari koje se rade iz učtivosti. Treba me da mi kažete malo ranije da se nešto pripremi. Volim da dođem kad je ne pripremi. Kad je ne pripremi. Dok je slaba bio ovdje, Stevo mi je stalno govorio vi, a posle je promenio pesmu. A s njim nešto nije kako treba, ajde se. Dolazi gospodin Klaus! Vera! Mama! Sredite malo, počistite malo. Laco, tu si. Simone, brate, ajde probujemo se. Ajde.
ja moram biti budan da bi on pio rakiju. A koga je pozvao na rakiju? Ja. Imaš nešto protiv? Pa nemam mnogo protiv, ali nemam ni za. Ko dolazi? Mama, rekao sam ko dolazi. Dolazi gospodin Klaus na rakiju. Što će baš kod nas u toliko sveta? Molim te, skini tu maramu i stavi nogu. A šta ja da obučem? Andrej, ostavi. Zašto ti nisi ostavio Aci? Sve mi je jasno. Ništa tebi nije jasno. Nešto ne znam kome ništa nije jasno. Diži se, Simone, idi, umij se! Pa čekaj! Zašto tog svog švabu ne odvedeš u neku porodicu koja se tebi više dopada? Mario! Dobre. Vera! Iznesi se. Ti poslatko šalji svoju ženu. Pusti ga sad, Simone. Pusti sad, pusti posle. Odeš život. Ajde, zasedi za ruku. Pa nemam ništa protiv, neka ostani na večeri, sutra ujutru za doručak. Koga čeka? Čekam na Čavola. Izvolite, gospodine Klaus. Ovo je moja majka Marija. Čast mi je, gospodin Andrejević. Moj otac, Dimitrija. Moj brat, Simon. Simon. Ja. Moj mlađi brat, Andrej. A, ovo je moja snaja Vera. Mein Frau. Slatko od Dunja. Imamo i zvati da slatko od Dunja. Gospodin Stevo već nekoliko dana ljubazno zove da posjetim vašu porodicu, a tek sada sam našao časak vremena. Dakle, ovo je vaša kuća. Lepo. Čime se bavite, gospodin Andrejević? Molim? A deljem sviralo. Otac je bio poznati zidar. Stari kelner. A mlađi trgovački pomoćnik. Gde? U kolonijalno-delikatesnoj radnji jeftinoća. Kod Ristićeve palate? Biće da sam vas tamo jednom vidjela. Hvala, Vera. To je ta čuvena rakija. Vi ne pijete, gospodin Andrejević? Ne, doručao sam, rano jel. Vi? Ne pijem. Hoćete vi popiti? Hoću! Neka svinja uđe u džamiju. Nazdravlje, gospodine Klaus. Želim vam dobrodošlicu i dug život. Živim. Stvarno. A gdje je vaša gospođa majka? Odraz. Šta je, mama, šta ti? Divlje meso. Kako divlje meso? Ajde tamo, imamo goste. Zamesite, gospodine Klaus, poslužite se.
Čime još da vas uslužimo? Stvarno? Još da zaigramo i da zapevamo. Da. Primijetio sam da ovdje ljudi zaista divno igraju. Dobro ste primetili. Svi misle da samo to i znamo. Moja majka. Predivno. Bilo bi izvrsno kada bih htjela nešto da znam. Izvolite, sedite, gospodine Klaus. Mama. Dođi i zapevaj nešto gospodinu Klausu. Jovano, Jovanke, Jovano, Jovanke, kraj Vardaroce, niš mori belo platno beliš, belo platno beliš dušo, srce moje. Divlje meso. Divlje meso? Ne zamerite. Majka je ljubav. Gospodine Stevo, šta je to divlje meso? A babski priče. Sujever je. Ako nekome stane dlaka u grlu, oko dlake će da naraste tkivo koje nije ljudsko i onda će da raste toliko da uguši čoveka. Interesantno. Rekao ste da ne pijete? Rekao sam. Jeste li se posjetili? Jesam. Da, primetio sam da ovdje ljudi zaista divno igraju. Mi živimo u Vardarskoj Banovi. Primetili ste, govorimo vardarsko-banovinskim jezikom. A kako vam se dopada posao bakav? Plata je sigurno mizerna. Posao teži? Ima mnogo nezaposlenih. Znači li to da vi prikušujete sve nezadovoljstvo poredeći ga s nekim drugim većim? To je dosta konzervativan način mišljenja. Gospodine Klaus, jeste li vi zadovoljni svojim poslom? Pa ne baš mnogo. Kada bi se moglo, ja bih voleo samo da putujem i da čitam knjige. To je savršeno buržujski način mišljenja. Andreja, ustavi sad to. Stevo, upravo ste, ja sam buržuj, to sam odovek. Od toga mi nije stid i svako je ono što jeste i s tim treba da se pomiri. Obrnuto. Svako treba da zapne i postane ono što može da bude. To je često teško. Naravno. Teško je, ali izvodljivo. U tursko doba ljudi su 5 vekova bili ubeđeni da ne smiju ni snivati o podrivanju te sile. A eto, ona je sagnjila i propala kao voda. Ono zbilja posle 500 godina, ali propala. Ili Austro-Ugarska. Velika imperija se raspala 1918. kao da je nikada nije ni bilo. I palata gospodina Ristića, ona na trgu, koja nam izgleda nepromenljiva, čvrsta, izgrađena na vek i vekov i nje će jednog dana da nestane kao da je nikada nije. To se zove dijalektička interpretacija istorije. I još jednu rakiju, gospodine Klaus. Ne, zahvaljujem. Dobro, ako je Turskoj imperiji trebalo 5 vekova, koliko će vremena biti potrebno Ristićevoj palati da nestane? 2 sata izmahivanja krampovima i lopatama. Ko će da digne krampovi i lopate? Između ostalih. I ja. A šta vi imate protiv gospodina Ristića? Protiv njega lično baš ništa. Ali imam protiv svih njih zajedno. Konkretno, šta? Voze se automobilom. Pa to nije grijeh. Prolaze. Prolaze pokraj nas iza mutnih prozora i gledaju nas kao da smo muve surut. Nekuda se žure. I prolaze stolećima. Zastrašuju nas frazama, misterijama, dogmama.
Prete da će nam oduzeti hleb, smrskati vilicu, srušiti dom, a mi im se preplašeni sklanjamo s puta i pozdravljamo. Sve dok nas je strah, oni će da gaze preko nas. Sve postelje slažu i pamukom. Kad budu istrojebljene sve bubašvate, podrumski pacovi, malarični komarci, kad svačije rublje bude iskuvano ispravno na izvorskoj vodi, a onda izneseno da se suši na prolećnom suncu. Bravo, bravo, a kad ja zasednem u kafani, ima da me slože gazda Trajko! To je revolucija. Vi to zovite kako hoćete. Vi ste pesni. To što ste mi izdeklanovali zvučilo je tako impresivno da sam u časak pomislio kako ste sve unapred napravili. Dobro požurite. Neki mi ljudi čekaju na ruku. Molim vas, gospodine. Molim vas, gospodine Klaus. Ne znam je li sad 20 godina pominjem tu stvar. Gospodine Stera, stvarno mi je. Ima stvari koje se rade iz učtivosti. Ne znam je li 20 godina pominjem tu stvar, ali što da ne? Možda je prethodno s vama, gospodine Stero, trebalo da porazgovarate. Reći o našem predstavniku, kojem je neophodno proširenje. Pritisanost konkurencija moramo izbiti na glavnu ruku. A tu je vaša kuća prosto prilepljena uz predstavniku. Htjeli bismo da kupimo tu kuću po dobroj ceni. Molim da razmislite. Ne dolazi u obzir. Čekaj, deta. Ne dolazi u obzir! Gospodine Klause, vidjet ćemo. Ti se ne mešaj. Razmislit ćemo. Bilo mi je veoma bolno. Hvala i doviđenja. Gospodine Klaus. Nešto nije bilo kako treba. Kad si se s tim dogovorio o tome? Ništa nisam znao, prvi put čujem svega. Ti ćeš da prodaješ samo ono što sam stekneš i izgradiš. U ovo ne diraj. Ovo je moje. A platit će, vi preplatite. Meni niko ne može to da plati. Ko će da mi plati noge? Pao sam sa ovoga krova. A nije reč o nogama. Ja mislim da je baš reč o njima. I samo o nogama. Čuj. Ajde da budemo razum. Tvoja mi pamet ne treba i ostavi me na miru. Ti mene ostavi na miru. I svi vi. Proklete gejačine! Držite se nekih oveštalih principa ko slepač štapa. Izbrukaste me pred čovekom! Pogledali ste u njega kao da će vas zaraziti nekom strašnom i nepoznatom bolešću. Sve ono što vama nije poznato, prokleto i neprijateljsko i tuđe. Drži se za ručku. Važno je da smo svoji. Kakvi smo, takvi smo. Mene zove Evropa, a vi u ovoj usranoj makoni ne priznajete ni da sam čovek. Budem mogao da umaknem vaše mleko, leteću. Pa podići će ti spomenik kraj mosta. Kralj Petar na konju, kralj Aleksandar na konju i Stevan Andrejević. Na konju? I tvoje mitingove. Hteo bi da me najure sa poslom tvojih malovnih političkih aplikacij. Vidjeli smo ko si. Te da vidimo ko si ti. Ako si speteo si se s tim špijunom. A Klaus nije špijun! Skoplje poznaje bolje od svih nas koji smo ovdje rođeni. Ne, Simon je špijun. Pa otkud ja? Otkud ja špijun, ja nisam špijun! Žena grla se ti piše. Meso valja iščupati noktima. Rano sagoreti žarom. Pa vi se prepirate. Stalo ga je vama. Gledam vas. Ne znam ko ste. Ja više nikoga ne prepoznajem. Ja sam tvoj sin, Stevo. Ovog je muž Dimitrija. I za ime Boga recimo neka dozvoli da prodamo kuću, da se domognemo pristojne svote novca i skućimo na nekom drugom mjestu.
ćemo da se selimo. Na Mars! Gdje mi je to? U Bajkovoj mahali. Moja karijera zavisi od svakog koraka. U ovom trenutku zavisi od ove trule kuće! Izvoli svoju karijeru, stavi sebi u dupe. A ovu trulu kuću ostavi neka se sruči na moja pleća. Da ti znaš o karijeri matora Cepanića. Stevane. Cijel život si proveo kao kulučar! Bio sam zidar, majstor! Majstor! Zidar! Pogledaj kako si kuću podigao! Stevo, gradio sam kako sam znao i umeo. A tebi ako je do razgrađivanja, kupi trajni i ne vrćaj se. Izuze mi jedan. Ti ćeš da me izbaciš. Ajde. Ajde, podigni se da me izbaciš. Stevane! Nemoj! Andreja! Podigni se, Stevane! Nemoj, Stevo! Andreja! Stevane! Da sam znao šta će od vas ispasti, izdrkao bih vas u čašu jebevan mladost. Sve ćete pročekati. Ne priznajete ni Boga, ni đavola. Kod vas nema reda, ni u telu, ni u glavi. Sve na svoju ruku. Kao muva bez glave letite. Mislite da se jede? Sve što leti. Daću vas Evropu. Jebe se Evropi za vas. Uzdišete za Nemačku. A otac, koji je mnogi izgubio da bi podigao dom, on je splačina, ne zna koliko je 2 i 2, i smete Evropljanima da prave karijeru. Ne znate da se čuvate. Živite na veresiju. Okrenut ćete u neku ruku. Paučite će vas progutati. Ime će vam se zatrti konec. Zoreti. Prav će vam se zatrti. Nema u meni suza koliko mogu da istočim i koliko bi trebalo da vas žalim.